sedimo, od jedare mi pijemo kavu. Daj. Od mene za stolo. Kad stade cirkusanerski onaj auto. Tu, kod mene će opriju. Koji je cirkusanerski? Ovi što voze, bio puno auto. Omladne te, gospodjo, omladne, deca su to došla. Te su dovezli. Čekajte. Po kanalima. Otvoreno vam govorim, sutra ne. Ne, dobro, ali da vidimo koji crveni. To je bilo 6-7 autobusa dolaze u Borovo selo. E, to ja ne znam, ja kao 2 autobusa, a na kraju samo jedan. Kaki, slušajte, sva ću vam. E, daj, ja želim da to čujem. Čujte, i tu je moja bosa, Tunina žena, da. Moja kuma, moja druga sestra i moja snaja. I ja nas 5, pijemo kavu. Žena. Molim. 5 žena. Da, i pijemo kao. I sad ja ću da zavirim tu. Kad na moje čupi taj. Da. Cirkusanerski taj kamion, auto. A ne znam sad kakav je to cirkusanerski. Sad se me zbunili. Pa to je kao kamion, ali pun unutra. Niš nije bilo od materijala za cirkuse. Samo ljudi. Ljude dovezao. A baš je od cirkusa? Da. Aha. To je bio, pa on je bio i na televiziji, taj autobus. E, a ja nisam mogla u to doba, a ne. Nisam mogli snimat. Ne, nisam snimala, nisam ni vidjela to. Nisam gledala možda tada televiziju. Slušaj, on je stao tu. Dole kod pruge su stala 2 autobusa, gore na čošku 2 autobusa. Pa ja uopće ne znam da je bilo autobusa. E, sad vjerujte, to je bilo. Da. I... istrpavaju oni. Da. Ja dvoja 2 sina imam, srce boli. Kad ono da idu tuda? Da. I ležu po kanalima. Mladi, jako mladi. Mladi, gospodje, deca. Da su imali svi po 20 godina, nisu. I jedan će vam ovako reći. To sad, da se rastajem sa dušom. To, da. To ću ponoviti da me odvedu u Hag. Da, neće. Veli, dečki, gdje smo mi to? A ovaj jedan veli... pa veli, men se čini to aerodrom da smo mi u Borovu selu. Aha. Jedan će reći, a on jedan do drugoga leže i puške ovako. Da, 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 da. Otud. Veli, sad smo najebali. Izvinite. Da, dobro je. Izvinite. Da, u redu. Veli, sad smo najebali. Veli, za 500 maraka doveli nas u Borovo selo. A rekli su da ide, a da idu na neku vežbu. To isto znam da je rečeno da je neka vježba u pitanju. Vidite da ja ne lažem. Da, malo se poklapa to. Teško je doći do istine. E, a dobro, vi govorite ono što ste ono vidjeli. Što sam i što ste čuli. Da. Da. I, a ja što je neko rekao. Da. Tu je bio, ako ste čuli za Pero Obradović, on bio šef u Borovu. Ja njega sam znala kao čovjeka. On je kupio od nas, od mene. Tu je bila moja kuća, pa smo prodala, pa sam napravili ovu. I dole ti on, dolje u baštu, Anđel, Anđel, da je o mene zovu i Anđel, i Anđel, i Anđel je svakako, nemoj me tuče, a zove me kako. A najmanje Angelina? Da, da, samo u ličnoj. Da, da, da. Veli, gdje Mile, ruku kod kuće. Kaže, joj, veli, neki ide u Borovo selo, kaže, evo, napadnuti smo, meni je Mićo u selu. Ja kažem, tvoj Mićo u selu, i sad ti šalješ, ako je... a ja vidim, jel ti vidiš šta je to na puti, ti sad da moje dete ide u Borovo selo, moj stari si. Znači ti mladići su ostali tu? Da, da. Jedan autobus je ošao u Borovo selo, da. Tamo jedan. Da pucaju, da se bore, da. Slušaj. A ovi su ostali tu? Da, i kaže, i sad kod pruge, ima tu ulici jednoj uz prugu, ona prva ulica, tu je da. Hrvati. Naši rođena djeca zajedno u školu išli. Da, da, da. I sad ide onaj zapovednik sa onim. Da, govori, da. Ne smije ni mačka ostat. Ko se god bude kreto, pucajte. Verujte mi, to je živa istina. Da. Na to reče od Ivice Šogor, od taj što mu je tu sestra Ana u ulici. Mm-hmm. Oni preko žive. Mm-hmm. Pa kaže, kako ću pucat od sestre, mi dvoje djece ošli u školu. Slušajte ovo, to je Bogu za plakat. Čekajte, ovaj je rekao da pucajte na sve što se niče. Sve što se bude kretao. Da, to je Hrvat rekao. Da, i ta su deca kanalima polegli. A ovaj je rekao, taj,
Veli, kako da pucam od sestre mi dvoje djece u školu? Veli, jel nećeš? Kaže, neću. I on pištolj i njemu i obori ga u kanal. Ubi ga. Jel to bio Hrvat? Nije, to je bio kukavica. Znači, ubili su nekog Bošnjaka. Bošnjaka. Da. A ne, ne, to Bošnjak je u selu poginuo. A tamo? To je tu, bilo kod pruge. Aha, to je. Tu. Kad je ovaj mali rekao da ne more pucati, jer od sestre dvoje djece će doći iz škole. Kak će ju ubit? Veli, nećeš, kaže, ne mogu, i on pištolj i u kanali padne. Sutra, on su njega odveli, sutra je sarana. Mislite da su pustili tu sestricu da ode na lovac da isprati brata? Ne. Ne. A Hrvatica. I ona i njen brat, i njen muž, i njen svekar, i njena svekrva. Ništa im ni falo tu, ali došli su, gospođo, došli su gadovi. Nisu to krivi ni Srbi ni Hrvati, to je došlo sa strane. Znam, ja isto imam taj osjećaj da je stvorena ekipa. Da, to je iz strani zemalja došlo. Koji onog rata i poslije onog rata? To su sve stranci izazvali. I ljude, slabi umova potplatili koji su mogli da prave nered. Da, slabi umova, da. Ja nisam... Koji možeš platiti, nema, ima takvih uvijek ima. Nažalost, sad ih ima jako mnogo. Tako, i tako kaže vam, ta dečica tu kaže, e, Veli, sad smo... Da. Veli, pa mi smo trebali ići neđe da, na obuku. Dobili po 500 maraka, ne idu iz svoju glavu. Da. A trebalo njega rant 18-20 godina. Da. I kak sad možete verovati onome što kaže, ja sam branio moj Hrvatsku. Ma šta si branio? Gdje mu je bio sin? Gdje su bili sinovi odovije što su pravili tu mržnju i tuđu decu kupi da idu u rat? Gospodju, svoji su decu stavili na sigurna mjesta, a tuđu su decu metali u... pod metak. E, znate šta, sad ja imam jedno pitanje s kojima sam došla ovdje da nađem sugovornika, ko će mi reći. Ne znam da li vi gledate televiziju. Da. Da li gledate osječku televiziju? I osječku, i vi. Da li gledate onu Bujicu? Da. E, ja, meni tako naleti na, ja nemam televiziju, ali na tom Facebooku, na internetu. I bila je emisija gdje je jedan svećenik iz Stona, ja bih rekla, lupetao. Znate, onako zgodan čovjek, divan glas, dedan. Dobro večer, Mila. Ono bi rekao, pa ne može taj da greši. Ali on je tako lupetao, kao kad se, ja sam tako doživjela, kao kad se nađu, da ne kažem, babe, pa rekla kazala. Da, laža jedna drugoj. E, tako je on meni izvalio, pazite, nakon tolike godine je izvalio, da kad su poginuli ovi 12-ero, da je prvi dotrčao iz sela Pop i vadio im oči. E, ja... Jeste vi to mogli povjerovati? Ma ne, pa čekajte, meni je sad zadaća da ja nađem nekoga ko će meni reći imenom i prezimenom svećenika koji je u to doba bio. Bio je, da, Žarko pokojni stari, on je bio to stari. Čekajte, ali neko mi kaže da je Žarko u stvari imao misu u Vukovaru, a ne ovdje. Tu je on imao, tu je žive u tom u streku, u toj kući, tu je stanko. Ja sam čak bila gost u njegovoj kući. Ovoj? Da, pa, Žarka sam bila. Stara ona. Prekrasan čovjek, družio se sa ovim jednim profesorom Crvenjakom. Pozvao ih na večeru. I oni su mene zamolili da ja njih prevezem, tog Crvenjaka i njegovu ženu, imala sam fiću, tako da sam i ja bila na večeri. To je toliko ugodan čovjek. Ali gledajte, nikad niko nije rekao ništa. I sad ćeš ti meni izvaliti nakon tih silnih godina i to u stilu rekla kazala. Da.
Da. Pop je prvi dotrčao. Čemu se on moli? I, da, da, važno je da je srpski pop, važno je da je pop dotrčao. Samo to. Samo. Ali gledajte, uvijek ima nešto što se može povezati još sa nečim. Da. Ja sam u Zagrebu bila u knjižari, gdje sam ovako debelu knjigu, to se zove monografija, da, listala, gdje su bile, gdje se govorilo o ovoj Vukovarskoj bolnici, da, da, o tim žrtvama, ona je doktorica Bosanac, da, i gdje su poredane te žrtve bez očiju. Znate, ono, rupe, samo rupe. Da, da, ono, je, da, ima kapke, da, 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 ali, znači, je povađeno nekima oči. Da li su to te žrtve ili neke druge, da, bez očiju jesu bili. Da. Ali nije to povadio ovaj pop. Da. Ali kaže, prvi je dotrčao i živio je u selu i onda je otišao u, napustio, otišao u Srbiju. On je imao kuću u Srbiji, a to je bio pop. Ima dva sina. Da, ali dobro, znači kad je otišao možda u mirovine, se otišao je... Normalno, ne, ne, ne. On je kad su djeca završa školu, da, jedan je završio u Beogradu, a jedan u Novom Sadu. Da. Ne. Ovaj stari u Beogradu, a ovaj mlađi je posle rata završio u Zagrebu nešto. Aha, dobro, a kad je on otišao, se možete sjetiti? Pop. Da. Taj. A slabo. Pa, on je umro, on je... Žarko. Da. Pa, posle njega došao Milenko. Niko, došao je ovaj što... Dobro, sigurni ste da je u to doba bio Žarko? Da, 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 da. Lažu, lažu, kud je, kud? E, ali gledajte kako se to stalno, ponavlja, ne kažem, kuri, da, na višoj temperaturi. Da, da, e, potpaljuje. Iz čista mira. Da. Ljudi hoće da dođu do stolice vruće, da lažu još više. Da... Ne, ne, dok se mi zamajavamo, gledajte, tu emisiju retko ko pametan sluša. Da. Znači, pogotovo ja nemam osjećaj da ovdje vi eto slušate. Da, da. Eto, možda niste tu emisiju čuli, ali slušate tu Bujicu. Ma slušam Bujicu, volim slušati. Da, ali... A ne volim, ima nekoliko ljudi kad dođu unutra. Ali on je to nedavno rekao na Bujici. Da je pop uvodio. Da, evo ja vam sad Bujica to mogu. Rekao. Da, da, ja vam to sad mogu pokazati. Sutra ću ja doći do vas pa ću vam to pokazati. Bujica rekao, da je njemu rekao, Bujici rekao taj pop vaš. On je gostovao na Bujici. On je gostovao. E, ajde, tu ćemo prekiniti pa ću ja to vama pokazati. Pa ćemo jednog dana. Jer mi je to jako važno. I sigurno da ne vjerujem.